Dobrodošli na kanal Belami televizije. Hvala što odvajate ovo vreme i što ćete sledećih sat i po biti sa nama. Običaj je da se u ovoj emisiji govori o lepim stvarima. A znaš ko je došao ovde? Da, znam. Pozdravio. Da, jesmo. Ajmo pustiti disciplinu. Evo ga, ko je? Disciplinu, kičme, pa da se promenite malo, da čujemo i ko je. Hvala ti za gostovanje, za informaciju. Hvala i tebi i pozdrav. Idemo na disciplinu kičme, koja je došla da najavi večerašnju svirku. I otišli u shopping mall, zaboravili rock'n'roll. I otišli u shopping mall, zaboravili rock'n'roll. I otišli u shopping mall, zaboravili rock'n'roll. I otišli u shopping, yeah, zaboravili. Prošle subote sam rekao da nećeš da dođeš zato što je baš bilo kišovito. Da, da. Sad nema šanse. Tako. Ne. Vi ste doneli iz Beograda nikakav oblak. Mislim, doći ćemo. Svira se bez obzira na sve. Da. Makar padao i grad i sela. Da, i da, i sela i grad i jezera. Znaš da otvarate sezonu, ovo je prvi koncert odlično, u ovoj sezoni. Drago mi. U Banovini jeste svirali pre tu, znaš kako izgleda, jesi bio tamo? Da. Svirali smo davno. Prostor u više navrata. Je fenomenalan. Da. Što se svirke tiče, ja se iskreno nadam da ćete večeras da napravite haos. Sigurno. Pogotovo što je u Nišu noć muzeja. To je totalni haos. Zujete narod svuda. biće haos okolo i ovo. Kaži mi, standardna je šta ćete večeras? Pa ne, ovo je promocija. Pljeskavica, da. Promocija albuma. Promocija albuma, opet, novog albuma. Pod imenom opet. I to je jedan deo, mislim, jedan od koncerta u toj, da kažemo, turneji koja će da potraje, pošto to nije ta turneja, ona, 10 dana za redom, nego traje. Pa to i bolje. Pa i jeste bolje. Pre je bilo, ne znaš ni gde si, ni šta si, ni koga pozdravljaš, ni ovo. Šta je na novom albumu? Ovo je pesma koju smo sad videli i čuli. To su mi organizatori rekli da pustimo. Pa to je. Organizatori znaju. Znaju šta. Dakle, to je sa tog albuma. Imamo sad još jedan hit, sad je skoro spot objavljen, Reci ruke u vis, ali dobro, nije to toliko sad najbitnije. Bitno je da je koncert večeras. Bitno je da ste došli i da ćete svirate šta... Bina je nadkrivena, jako lepo izgleda i to će biti pravi ugođaj. Mislim i vizualno. Ti sa niškom publikom imaš dosta iskustva, dolazili ste ovde. Za ovih. Vrlo ste... Evo pogledaj šta će sad da se desi. Režija, izbacite telefone, delimo 3 karte. Znaš koliko će sekundi da traje ovaj? Izbacite telefone da podelimo 3 karte. Dobro, podelili smo. Imena će... Napisat će oni imena, ništa se ne sekira. Šta su u planovi? Znam da trebaš na tonsku probu, pa te zato rešetam pitanje, me izvinim. Pa evo, sutra imamo isto jedan mali, da kažemo, koncertni ispad. U 3 sata u Beogradu ispred shopping mola Ušće. To je neki performans, nešto u vezi glasanja? Ne, to je u vezi koncerta koji imamo u Bašti SKC 28. Pa vežbate u 3 sata po danu da vidite šta znate. Malo da vidimo taj shopping. Jesi podelio notu drugarima, nisi? Pa da. Jesi? Sve. Kako si inače svira? Sećaš Sige iz Mama Roka? Ovdje? Ne? Znam taj band, da. Na Ručiće mala, Buđenju 7, Eva i to.
Aha, ne, znam, oni, znam za Mamoru. Ja kažem, jeste vežbali? Kad danas smo vežbali koreografiju. Kažem, koju koreografiju? Kaže, kad kažem 1, 2, 3, svi padamo na leđa. To je koreografija. Da, da. A jeste vi navežbali nešto specijalno za večera, za otvaranje sezone? Da, ja mislim da će to biti jedan iscrpan koncert Discipline Kičme. Biće to i stari stvari, naravno, ali kažem, težište je na promociji novog albuma. Postava je ona koja je bila pre par godina, pre nekog vremena u feedbacku, ista postava. Samo drugi bubnjar, ja mislim. Dobro, inače, može se živi od ovog? Ja ne. Ni od ovog, ni od onog. Nekako jedva. Neko da, jedva, da. Ali dobro je. Dobro, mislim, treba istrajati. Ja se iskreno nadam da će danas biti ok. Prvo da bude lepo vreme, da, da. A za ostalo ćete vi da se pobrinete. Tako je. Dođete, imamo i pregrupu koja se zove Igrelom, kako sam saznao. Ja mislim odavde. Da je odavde, da. I predgrupa. Pa, podrška. Sve da, bolje podrška. A kažem, sve počinje u koliko? U 9 sati? U 9 sati, da. Dođete, imate retku priliku da vidite zabavu sa smislom. Lepo rečeno. Hvala ti za ove karte. Ja sam mislio da sam i donao zbog rođena, ali nema veze. A srećan rođen, sve najbolje. I tebi sve najbolje. Lepo se provedite i za vreme koncerta. Ovo što ćete sada slušati dok ne dođu drugi gosti je Disciplina Kičme. Ajmo još jedan put, nova je stvar da je zapamtite za večeras. Zaboravili rock and roll i otišli u shopping mall. Zaboravili rock and roll i otišli u shopping mall. Zaboravili rock and roll i otišli u shopping mall. Zaboravili rock and roll. I otišli u shopping, yeah, zaboravili rock and roll. I otišli u shopping mall, zaboravili rock and roll. I otišli u shopping mall, zaboravili rock and roll. I otišli u shopping mall, zaboravili rock and roll. I otišli u shopping mall. Evo nas kod najave jednog koncerta. Sa mnom u studiju Miloš Došić, Nebojša Maksimović i Vladan Đurić. Momci, dobar dan i dobro vi došli. Dobar dan, bolje vas našli. To je bilo vaše gostovanje kod... Naše gostovanje kod Žike u Šarenici. On vas je najavljivao kao... Smejao sam se nešto. Nije rekao which one, nego je rekao... Da, prvo je pogrešio, rekao je watch one, pa smo ga ispravili posle. A šta su stvari, which su veštice ili šta? Pa, u slobodnom. Ili veštičarenje ili zašto ova jedinica? Ne, which one u izgovoru, u slobodnom prevodu, znači koji.
A ovako je veštica broj jedan, ali s obzirom da sam ja u bendu tek nekih godinu dana... Još nisi uspeo da prodamaš? Pa ne, nego ja kad sam pitao njih zašto se zove Which One, niko nije umeo da mi objasni, kaže pa mi su to pre 10 godina dali. Ne sećamo se. Pa ne sećamo se. Bukvalno, svako ima neko drugo objašnjenje, mislim da je svako podjednako validno, tako da koje god biste rekli, ne biste pogrešili. Ali dobro zvuči. E, dobro zvuči. I dobro je kao ovo što ja držim, ovo je disk koji ste izdali prošle godine, ali ga sada... Krajem prošle godine smo ga izdali za PGP RTS i koncertno ga promovišemo uspešno širom Srbije. Sada, bukvalno juče nam je PGP RTS objavio novi singl i to je onako sveže i mogu da kažem da će niška publika imati premijeru singla po izlasku. Aha, a svirka se dešava gde? Svirka se dešava u klubu Black Stage večeras od 21. Zadane, a ti nisi u njegovoj grupi koliko ja znam? Pa nisam. Kako se beše? Ja sam... Viš ti je kažem, nešto si mi nepoznat, ne znam odakle. Nema me na ovom snimku. Nema te na snimku, ali bit će prilike. Ali si u kadru. Šta u stvari hoćete da i budete? Mi smo gosti, da, gosti večeras. Sa nama će isto nastupiti još jedan niški bend, Kramer, poznati niški bend koji se okupio posle dugo, dugo godina. Najde je peo u tom bendu nekad. Isto sviraju rock and roll, dobar. Tako da, eto, ja bih pozvao ljude da večeras dođu što većem broju. Evo, mi posle dužeg vremena sviramo u Nišu, a za oktobar spremamo jedan malo veći koncert. Tako za oktobar? Da, za oktobar. Tako da, evo, ako hoće neko da nas čuje, pošto me srećaju ljudi, ko kad ćete u Nišu da svirate, evo, prilike, baš se poklopilo sa našim drugarima iz Vičvana, tako da... I želeo bih da se zahvalim i Đuri, i Saši, i celom bendu Puls i bendu Kramer na ovakvom dočeku i na podršci za svirku ovde u Nišu. Šta će se večeras, osim albuma, svirate još ili... Ili ćete polako da ga svirate da može da traje 2 sata? Pa osim albuma sviramo strane kavere, znači hard rock, hard and heavy. Priča, znači Whitesnake, Deep Purple, Judas Priest, i tako dalje, i tako dalje. Velike hitove. Aha. A koncert, s obzirom da ima 3 grupe, to će do kasno ujutro ili šta već da bude? Pa, vrlo verovatno. Ko preživi, pričat će. Ali, uglavnom, mislim da je to vremenski lepo spakovano, tako da neće biti ni previše, a neće biti ni premalo, tako da... To je inače bivša 17-ica. Da, bivša 17-ica. I ja sam zaboravio već kako i gde. To je inače klub gde se baš... Pa jedino rock mesto koje je trenutno sad u Nišu gdje može da se svira. Ovo što gledamo je tvoje, ali tako? Jeste, to je spot koji smo snimili kao najavu za novi album koji evo radimo već 5-6 godina i nikako da ga završimo i da ga upakujemo onako. Da napravimo krajnji rezultat nečega. Radimo na tome. Dobro, večeras, boga mi, Niš ima toliko događaja i Noć muzeja, i disciplina kičme, i 3 benda, i za pozorišta. Imate, znači, šansu, gledalci. A nisi donao neku kartu? Pa nisam. A jel možemo da kažemo imena pa da se javi nekom na... Može i tako. Može i tako za 2 karte. Izbacite telefone. 2 puta po 2. Da ko dolazi, da ne dolazi sam. Može. Izbacite telefone, znači 2 puta po 2 karte za večerašnje događanje u klubu Black Stage, bivša 17-ica, 3 grupe sviraju. Ja ću imena da saopštim na kraju, da bi morali da gledam. Pokvareno jeste, ali mislim... Neka ljudi dođu na vreme. Neka ljudi dođu na vreme da bi mogli da otprate sva 3 benda. A vreme početka je kada? 21. 21, pa ćete cele noći da se družite sa ove 3 grupe i sa ovim stavljenim momcima koji su oko mene.